Na Borskom jezeru, nedaleko od Crnovrške česme, 6. avgusta biće otvorena galerija i atelje poznatog borskog samoukog slikara Nenada Vasiljevića Neškit. Tim povodom Neški je danas naš gost. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala vam još jednom na saradnji. Pozdrav svim gledalcima. Da, ne znam ko je više čekao taj 6. avgust, da li vi ili mi ili oni koji očekuju da vide već jednom šta će to da se dešava. Dosta ste uložili truda da sve to organizujete i da bude onako upriličeno kako dolikuje, a u skladu sa uslovima koje su trenutno aktuelni. To moramo da naglasimo. Mnogo je uloženo, mnogo više. Efekat će da se vidi kasnije kroz duži period. Inače, sada je situacija takva da moramo da se pridržavamo nekih cele situacije i moramo da ispoštujemo ono što treba. Te neke mere koje su preporučene? Najpoželjnije je da prođe sve kako treba, da svi budu živi i zdravi, da niko ne doživi nešto, da mu ostane u lošoj uspomeni i tako. Naravno, nećemo o tim lošim stvarima sad ni da pričamo, nema ni razloga, ima puno toga lepog što treba da kažemo. Hajte nam nešto više recite o samoj galeriji, o ateljevu i o tome šta će ljudi moći od 6. pa nadalje da vide. Pa sama galerija meni kao čovjeku koji radi je bila neophodna, jer ljudi traže gde su slike da vidimo, treba da ih vodim kući jedno drugo, ovako će to da bude stalna postavka, uvek će da ima slika, ono što je na lageru, uvijek će da bude izloženo svim, znači, i u svrhu turističku znači će ljudima da imaju jednu galeriju da može da obiđe. Lepo je što na jezeru ima još par ljudi koji idu tim pravcem, mislim, Pirke sa njegovom galerijom je na početku, ja sam tamo na kraju, u mojoj blizini tu je blizu i Novica, tako svako ima svoje i niko nikom ne smeta, mislim, što nas ima više, lepše i bolje uopšte za... Naravno, da se oplemeni ona prelepa priroda koja je bila vama velika inspiracija, je li tako? Pa svakako, ta priroda, ti uslovi uopšte su nas i povukli da budemo gore i da ulažemo, jer nisu mala ulaganja, stvarno vidi se da smo nešto napravili. Da, mogu gledalci sada da vide bar delić toga, onog što smo mi zabeležili, čisto da im probudimo maštu, a onda treba i da dođu da vide i sve ostalo. Lepo ste to fino uredili, kao što i sami kažete, dosta ulaganja, vidi se, lepo izgleda, dosta ste toga morali da uložite. Osim sredstava, materijalnih, da kažemo, mnogo truda i mnogo vremena je sve to. Pa mnogo rada, malte ne sve sam radao sam. Ne može sve da se plati, kupe se materijali, majkom je to urađeno. Da, u samoj galeriji, kao što kažete, bit će postavljene vaše slike. Gledalci mogu da vide, oni, Borani, sigurno znaju i šta najviše volite da slikate i da je to širok neki spektar vašeg interesovanja kada je reč o inspiraciji za ono što će se naći na slikama vaše. Pa ja imam dosta dobru publiku u Boru, moje su bile dosta posjećene, ljudi znaju šta radim i dosta ima vlasnika s mojih slika ovde u Boru. Tako da ja sam rešio da prva postavka u novoj galeriji bude sa mojim slikama koje nisu na prodaju. Znate, kombinacija sa slikama koje su novijeg datuma, koje će biti i napolje i koje su pristupačne za kupljenje. Da možete se prodaju. Neposredno sam imao pre par dana prolaznike iz Beograda koji su kupili sliku i sada morali su da je uzmu. Znači, obično Borane ne zamolim da ostave sliku da ljudi vide pa im naknadno dam sliku. Ali dobro, lepo je da ste već uspeli da prodate nešto od toga što je novo. Pa ljudi prođu, kad vide galerija za golice, ljude mašta da vide šta je novo, šta ko radi. Nikad ne znate ukuse, oni su različiti. Dođe čovjek, došao da odmori na jezero, prošeta, sviđe mu se i cena pristupačna kupi.
Da, zašto da ne? Umetnost u stvari nema cenu, ali eto negde u ova vremena kada se teško živi na neki način, mnogo se malo toga izdvaja uopšte za umetnost i kada je reč o tome kako pomoći umetnicima da napreduju, ali i kada mi treba sebi da priuštimo tako neko zadovoljstvo da kupimo, to je negde na nekom spisku pred kraj, ili da? Jeste, ali i mi umetnici treba da shvatimo da ljudi teško zarađuju novac, pa mora da prilagodimo cenu, da budemo i mi zadovoljni, pristupačni, da lako je tražiti i neke cene besmislene koje je lepo uzeti veliki novac, ali treba... Treba se prilagoditi. Treba se prilagoditi. Osim toga što će u galeriji posetioci moći da nađu slike, tako što je i logično, šta će još moći da pronađu, da vide? Zanimljivo. Pa zanimljivo je to što je tu smešten veliki broj fotografija koje sam ja radio na Borskom jezeru. Znači ja sam pokrio fotografijama celokupnu Borsku okolinu. Imam preko 4000 urađenih fotografija koje su smeštene u albume. Kad čovjek dođe, može da sedne, da prelista, da gleda, možda nešto nađe interesantno. Čak ima mogućnost da to što vidim naruči, da se oštampa i da ponese kao uspomenu iz Bora. Odlična ideja. Drugo, veliki broj, pošto sam ja kolekcionar i časopisa, to je sve tu na raspolaganju. Imam video BIM, mogu da pustim snimke ako ću se zainteresovani da vide neko otvaranje moje izložbe, da vide neko drugo otvaranje neke izložbe, neki drugi umetnik. Znači, vaša biografija na neki način biće na raspolaganju i to posetiocima. Tačno, biće posetiocima sve na raspolaganju. Opremio sam, imam i novi inventar, klupe, treba da nađe, još samo stolice, planirao sam možda nekad bude škola za mlade, početnike, dođe ekipa na jezeru, ne bilo šta, hoće da završi neki kursić, nešto, bilo šta. Letnju školu slikanja, da. Tačno, može da se radi, ili kolonica neka, tako da se odradi nešto. Odličan jedan početak jedne široke priče, možemo slobodno da kažemo, s obzirom na to kakve sve mogućnosti će ponuditi ta galerija, osim te vizuelne, prvenstveno, primarne i mnogo toga još. Tačno. Imaće i drugih mogućnosti. Treba, ja kažem, za jaku jezero jeste lepo, jeste ima lepu okolinu, sve, samo to treba privući ljude da vide. Da, nekim dodatnim sadržajima, je li tako? Jednostavno, ima dosta umetnika koji rade čak i u kampu. Ljudi koji rade slike i u kampu, kao i mi što imamo. Znači, pravili smo kolonije i u kampu smo radili zajedno, skupljamo se. Zašto se ne bi skupili kod jednog drugog teče? Mislim, svako je imao od nas. Pirke već imao više tih promocija, Novice imao i on. Ti imaš šta da se vidi, to je bitno. Sada je ekipa jača još za jednog člana, za vas. Tako da ne sumnjamo da će biti posećeno, hoće svakako. Zanimljivo je još samo da se pročuje o tome malo i da još nešto kažemo o samom otvaranju. Kada, rekli smo 6. avgusta, je li tako, simbolično? Pa ja sam zamislio da to bude simbolično. Prvo, bilo je vezano za 1. maj, pa je to zbog uslova pomereno. Pomerili smo ga za 6. avgust, za dan rudara. Pošto sam i ja radničko dete iz ove sredine, želeo sam da vežem nešto za radne ljude ovog grada i da im to se veže za taj datum. I tako smo odlučili, zbog obaveza ljudi iz opštine, nije otvaranje u 12, nego ujutru u 10, biće predsednik opštine, najverovatnije, zbog toga smo i pomerili da bude gost. Drugo, ja sam mojim gostima rekao da dođu ranije malo iz Beograda, moj predsednik udruženja će doći na vreme, isto i on u 10 na otvaranju. Tako da će biti ona ispoštovana procedura, najminimalniji broj ljudi koji trenutno mogu. Da, koji je dozvoljen. Koji je dozvoljen da se okupi, da bi ja to zabeležio da otvorim, a bit će posle otvoreno, pa ljudi može nesmetano. Naravno, naravno, to mogu da sačekaju. Vremenski da dolaze, prolaze, tu je prolazno. Da, ukoliko bude lepo vreme, je tako, bit će deo i na otvorenom. Da, tako sam planirao. Ja sam mislio, sve nove slike koje su
koje nisu izlagane, bile su spremne da se izlože s polja. I tako ću i raditi. Možda ću izložiti s polja u pokrivenom delu, tako da se vidi. Da, za svaki slučaj da vreme ne iznenadi. U svakom slučaju, najbitnije je to da je taj posao veliki završen i da on otvara, da kažem, jedno novo poglavlje u vašem umetničkom životu i stvaralaštvu i uopšte pruža mnogo, mnogo mogućnosti ljudima, ne samo Boranima, već i svim ostalima koji budu došli ovde i da vide i da kupe sliku ili da, eto, kao što ste sami rekli, nekad se eto tu otvori neka, zašto da ne, letnja škola slika. Da, uvek ima ljudi željni da se okušaju i čak i stariji. Zanimljivo je da u zadnje vreme ima mnogo starijih ljudi, naročito žena, koje su u penziju i iz znatiželje. Imam baš... Hoće da pokušaju, jel da? Pokušali su i postali dobri slikari. Eto, otkrile su talenat, za to izgleda nikad nije kasno. Nikad nije kasno. Hvala vam Neški puno na ovom gostovanju i evo, kao što rekoh, ispratili smo sve od početka, doći ćemo da zabeležimo i taj trenutak, pa da eto onda gledocima koji su propustili možda prikažemo kako je bilo, a ne sumnjamo da će i ostali doći i sami se uveriti u sve ovo o čemu smo pričali. I od mene hvala, zahvaljam se vašoj ustanovi koja uvek nađe načina i da mi ispoštuje. Hvala još jednom unapred što ćete biti. Nema na čemu i vidimo se. Vidimo se.